kao kuću. Ma nema, vidiš, mi smo proflade 800 km. Pa proflaka ti, pa što loše navigiraš. Pa pokazuje mi navigacija, skroz znamo sad da se okreni. Vraću se s njega šta hoće, jebe mi se, sad ću vam poruku. Ma i on, vela, jebote, on. E, brate. Ništa, više, baci kako. Može stanje da baciš nas. Jel, sad sam se znoja sad. O, da, da, sad ću ga vam pa na pumpi zamijeniti, za Red Bull. Klajan se topi. A vi kako hladnije u auto, kako imamo lijek. Ja radi stopča nam se ovako u auto. Da ti govorim, sad ću auto završiti. Ne možeš auto iza nas, vlada. Sačka, staču, nemoj. Da, pa ću se vratiti, nemoj. A ne. Ja pušće, nije tola. Bože, drago. Ti ćemo još i kaznu za fasa. Napiši ti njemu, da li završi sam, se. Da sam pišao, jebo, da će ova pisao sam. Da li... Prošao, ne prošao, prošao, ovaj se okrećava, ćeš cijelo Sarajevo obiš dole, ne pote li. I kafi. Ka, do njega nije dobere, znači. Raci mu, ona ne... Ja, kajmo na ovdje kafiću, no nikad nije. Gotovo, čao, raci. Ne, jebi ga se. Napiš mu slobo, nagi bacio, raci li, ne čak i nos li, da se topim pokrovo.